Dobar dan svima. Kao što smo do sada imali običaj od zadnjih dana stare godine, neki mali susret sa novinarima, da se pre svega zahvalimo vama na dobrom praćenju rada lokalne samouprave i svih bitnih stvari koje se u lokalnoj samoupravi dešavaju u svim oblastima, i van privrede, i privrede, i sporta, i života u samoj skupštini. Da sumiramo na neki način 2015. godinu koja je bila i teška i uzbudljiva, ali mi iz lokalne samouprave ocenjujemo kao uspešna godina. Uspešna godina na mnogim poljima. Hvala Bogu, sve sednice skupštine su održane u redovnim zasedanjima, u planiranim rokovima, sa svim tačkama dnevnog reda koje smo predložili i koje su usvojene. Sa mnogim infrastrukturalnim radovima i mnogim događanjima i u oblasti kulture, sporta, muzičke scene, infrastrukture, radovima, imali smo dosta toga. Što se tiče finansija, naša javna preduzeća su završila poslovnu godinu uspešno, bez gubitaka. Takođe i lokalna samouprava sa ostvarenjem budžeta od 101% od planiranog. Nemamo viškova radne snage za razliku od drugih opština i videli ste to i u zvaničnim objavama. Izgradili smo nekoliko infrastrukturnih objekata od kojih su najznačajniji ove godine otvoreni, nisu počeli ove godine da se grade, počeli su pre nekoliko godina, neke prošle godine, ali najznačajniji objekti su svakako most na drugom ringu i zatvoreni gradski bazen. I sve, ima još objekata, naravno, i škola, i planerski dom u Dojkovcima, i hotel se gradi, iako nije naš, svrstavamo ga, nije naš objekat, ali je naš objekat u gradu. Dakle, ima dosta argumenata za zadovoljstvo i mislim da svi ovi argumenti koji sam samo ja vama izneo daju nam za pravo da ocenimo 2015. godinu kao uspešnu, da vam zaželimo srećne novogodišnje i božićne praznike i vama i svim vašim gledalcima, slušalcima, čitalcima i da se naravno družimo i u 2016. godini na isto ovako lepim stvarima. Ako imate neko pitanje za bilo koga od nas, hvala vam dva pomoćnika, verovatno se već ljudi spremaju za novu godinu, ali ja se zahvaljujem i ljudima koji sede ovde, i članovima veća, i pomoćnicima koji nisu trenutno prisutni, i svim ljudima u lokalnoj samoupravi, i svim odbornicima, što su uspešno pratili naš rad, što smo sarađivali na svakodnevnim poslovima i problemima, jer bez ovih ljudi koji ovde sede i koje sam pomenuo, sigurno svih ovih rezultata u protekloj 2015. godini ne bi bilo. Vama se želim zahvaljujem na praćenju svih ovih događaja, jer mislimo da je javnost u radu i mogućnost da ljudi vide šta se radi u lokalnim samoupravama veoma bitna i za ocenu našeg rada, i za korekciju našeg rada, i za nove predloge. Zahvaljujem se i dopisnicima koji šalju priloge van lokalne samouprave, jer je vrlo bitno da imate komunikaciju i na nivou Srbije, da ljudi iz Srbije vide šta se radi u Pirotu, i mnogo pozitivnih komentara imamo kad se uključimo u neki program koji se gleda van Srbije, kada smo u nekim novinama koje se čitaju van Srbije, zato što ljudi onda porede svoje sredine sa našom i vide da se u Pirotu dobro radi, što je naročito naš cilj.